Upravo su tu potencijalni kupci iz Turske. Ja sam malo razgovarao sa nekim od njih. Međutim, pogon je prazan. Radnici ujutru dolaze. To je ono što je i vaša poruka izuzetna bila danas. Da. Taj kupac je iz Turske. Oni rade na veliko i najviše rade u Engleskoj. Prodaju muška odela i baš hoće s nama da počinju, tako da bi mogli baš vrlo dobro da surađujemo. Samo tako trebamo nastaviti. Evo. Samo da radimo. Tako. Hvala lepo, neka se srećem. Hvala.